Deda Trišo, dobri moj, moli tebe mačak tvoj, ulovi mi jednog miša, slađi mi je od slatkiša. Rođeni moj, ne budali, hranio sam te kad si bio mali, sada si Tošo veliki mačak i moraš, čim sunca zračak iza brega se pomoli, da se budiš i da loviš. U našoj staroj vodenici vrbi kao u košnici, samo što nema pčela, već miševa iz 3 sela. Neka, deda, mili rode, nek miševi kolo vode, biće lakše tebi, deda, da ih loviš sve od reda. Moj debeli lenji Tošo, da si odmah tamo pošao, da uloviš ručak sebi, da batine dodio ne bi. Pokrenut se ja ne mogu, miš mi je izgricko nogu, dok sam juče ja odmarao, on je po kući harao. Sram te bilo, mačku lenju, pomeraj se i pokreni. Ako nećeš miševe loviti, moraš nešto drugo zgotoviti. Napravi deda pogaču jednu, mirisnu, veliku i rumenu, da poruča tvoj miljeni Toša, mačak, zaljubljeni. Neću ni to, moj medeni, dojadilo sad je meni, da lenštinu izdržavam, meradnika da podržavam. Kajat ćeš se, deda Triša, i plakat ćeš kao kiša, kad od kuće odem ja, u hajduke, da se zna. Ostaj onda, deda, s Bogom, neću više biti s tobom. Šta je ovo? Dešava se nešto novo. Neki hajduk šumom luta. Skrenuo je on sa puta. Sklonite se, ptice moje, da vidimo hajduk ko je. Neće deda da me sluša, boleće ga zato duša. To je Toša, lenji mačak, krenuo na put dugačak. Tošo, Tošo, bubo lenja, od lutanja vajde nema. Prešao si put dugačak i ostao samo mačak. Beži tamo, ptico jedna, šuma mi je druga kuća. Ako budeš nastavila, uhvatit će tebe žuća. Ho, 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 vidi, vidi sada to. Već se vidi hajduk ko je, sve se ptice mene boje. Šuma je velika naša, ja ću biti Harambaša. Šareni šumski prijatelju, ispuni mi jednu želju. Pokaži mi put kroz šumu, da ne lutam sam po drumu. Do hajduka moram doći, pre nego što padne noć. Dobro si se meni obratio. Na pravu si adresu svratio. Ja sam hajduk i moja družina, lopovi smo stari od davnina. Jazavci su daleko čuveni, a posebno sada, sa jeseni. Kukuruza ima na sve strane, žut je, lep je i nema mu mane. Baš sam srećan što sam tebe sreo, što sam ovu priču započeo. Nego, Jazo, slušaj stvari neke. Ja sam Toša, s one strane reke. Običaj je stari uvek bio da se jedan drugom predstavimo.
Živeo sam ja sa Trišom, dedom. On je mene zvao svojim čedom. Vodenica, kuća nam je bila. A ja sam ti bio prava sila. Deda me za savjet pitao i ručak mi svaki dan spremao. Sada, deda, poslušnost odbija. Draža mi je hajdučka birtija. U redu je moj brkati Tošo, što si k nama ti u šumu došao. Neka plače sada deda Triša, neka roni suze kao kiša, nego Tošo s velikim očima, kako stojiš ti sa ljutim psima, ako njima rođak možda ti si, za našu družinu tada nisi. Ma šta pričaš, jazavce šareni? Rođak, psima? Jao, kuku meni. Mački psi, pa to i vrapci znaju. Najljući su neprijatelji u kraju. To je dobro, diko naša, bićeš odmah harambaša. I dobro je da smo se sreli i da smo ovu priču započeli. Bojiš li se, harambašo, onog zmaja, što je zašao na sred njive kukuruza, a jezike svoje pruža? Nije jazo zmaj, to je vatra, znaj. I najbolji drug je meni, preko zime i jeseni. Neustrašiv ti si, Tošo. Ajde sada, čeka posao. Kakvi junaci! Puče puška, a oni se razbežaše, svak na svoju stranu. Jao, jao, deda Trišo, baš se kajem što sam išao iz kućice, što na vodi stoji. Otvaraj mi, tvoj mačak se boji. Ne, nema mačka, to je neka greška. Moj Toša je lenština teška. Nego, reci, ko si sada ti? Možda ću te u kuću i pustiti. Deda, dragi, to sam ja, mačak, Toša, Delija. Vodenica sada drema, za lopove mesta nema. Idi, traži ti jataka, ne hvataj za moja vrata. Nemoj, deda, biti takav, poješće me šarov dlakav. Obećavam, moj dedice, promenit ću ja navike. Miševe ću loviti, vodenicu čistiti, slušat ću te po vazdan, svaku noć i svaki dan. Ako je tako, dragi Tošo, dobro mi u kuću došao. Od sada moraš slušati šta stariji govori. Nema više